Ja što je odavde. Vau, vidjeli ti što je, ha? Bježi jedna nebila od tole, tu ti se kuća sa... A, pušti, djevojke, nek namesti peškire. Ovo je malo jadan. Pa što stalno predokračiš? Alo, alo. Izvinite, ništa vas nisam čula. Ništa, ništa, ništa. I ja sam budala. Šta mi treba da je, koji me ja čera? I da me anđe moja vidi sad, grobi me strepio iz čišta me. Boga mi je šesna i lijepa. A te još obada? Šesna i lijepa. Pogledaj malo bolje, vidi kakva je figura. Eda, neko vidi, prepare mi se od nje. Šta je fali? Čuj šta je fali. Pa vidi. Ti nije pršut na oči, a? Obajući malo oči, obeći malo bolje. Boga mi, ne bi ja tu ništa mijenio. Ti, čuj, ne bi mijenio. Pa vidi kako je, u tri kvarat gaće, aš mnogi kod dvije štice. Čujem te, ali... Signorina ima dobar bokun života. Moraš stanu tu gaće, čovječ. Ti si čovjek iz prošloga vijeka, to ti je Dolce & Gabbana. Molim, što ti je to? A čuj, šta ti zborim, to ti je Dolce... Ajde i ti, Dolce & Gabbana. Pa ja i jesam čovjek od prošla vijeka, nego šta sam? Ne možeš, što ću reći, na ne lagat. Pa recimo, da je uzapapila gaće. To ti ja. Da sam ja te sreće, da me Bog pogleda, pa da je te gaće namjestim. Čuj te. Si vidjela ove zagorele šklopocije kako su zinuli? A ove motorce? Majde, monte, baš mi briga. Nek napare malo oči. Nego, mi smo obećali onom Talijanu da ćemo idem u hotel. Jo, ja sam to skroz zaboravila. E, čekaj, monte, samo da odgovorim. Znači, neki smarač mi ceo dan šalje neku divnu muziku. Pa kako je smarač ako je divna muzika? E, sad stvarno si ti počela da me smaraš. Što me ženo hvataš za svaku reč? Ja? Ja nisam nik sam kažem. Nego, što ćemo? Ajde idemo sad, pa ćemo posle da se sređujemo. Ovakva da idem? Pa takve. Ne mogu ovakva da idem, moramo se spremiti. Dobro, ajde. Is, eto jadno što učinim. Odoše. Pa što učinim, Ništa nije se mogu. Ejde, ovaj da mi moja Anja. Čuti moja. Poslednja put da ja vama plica. Ultima volta. Stupido. To je muzika. Cure. Nemoj da ideš, molim te. Ja sam... Moram ići. Veliki posao, pitan. Nemoj plakati, molim te, brzo ću se vratiti. Daj Bože da se vratiš. Ali nisam ti rekla, ja sam... Nemoj sad. Reći ćeš mi kad se budem vratio. Brzo ću ja, ne brini. Adio, amore mio. Kad se vraćaš? Brzo. Dok lupiš dlanom od dlan. Prošlo tad mnogo godina, ali non centra, to ni resen da nađe. Tu si centra? Što centramo? Ovo je što tražimo, gazda. Tebe. Što u mene, gazda, ja sam ođe. Da kaze ono što nije rekla pre mnogo godina. Ma šta ima da kaže, gazda će kaže. Ja evo, gazda, o čiju mi sve ću da rečem? Ono što nije rekao, kad je trebala. Će da kaže, gazda, ne brigajte, će da kaže. Jeste u redu? Prosto je od tad mnogo godina. Vidi ista mrvica! Jušo jedna! Gde si? Pa ja... Čovječe, pa kako si vedena? Kako ima uši?
Cija ovo kuce ovde? Moje. Staladi ovde, znam da je zabranjeno od uvođenja kucice. Ja se izvinjavam, stvarno, evo. Zaista se izvinjavam. Izvinite, izvinite, molim se. Sad cuci dole, idi sedi tamo, sad se dođe. Vi budite tu, ja moram da plica sa vas sefa. Buongiorno. Ovi tvoji momci nisu nešto baš pametno. Ne razumeju se ni u more, ni u jahte. Točno, isti zato i znajem ja. Va bene. Šefe. Šefe, ovaj je pun love. Vidio sam u aktovku, ima najmanje 100.000. Majke. Te čujem. Alo. Miro, ti si. E, sad te bolje čujem. Dolaziš a nije? E, pa bravo, bravo. E, ma tu su. Pozdravljaju te. E, aj, ba jedem, ne brini ništa. Hajde, hajde. Što? Nisam u kutu. Raki, osušilo mi se krv. Jeste, ma pušti ti njega, on, čovjek sa svojim društvom, ajde, šta? A juri ženske, pa šta će sad, pa kad će ako neće sad? Ha, jeste, ajde, ma volim te. A ti mene? E, to volim da čujem. E, tako, adio, ma. Ajde, živeli. Idem ja. Dobro bi ti činjelo da malo počineš. Žećeš. Ja se neću vas da ovde komodava, a i ti si umoran. Ajde, pušti miru. Kasnije ću se ja dućat na tome, a nisi ni pivo popio. Ajde. Aj, dobro. Al da znaš, u pravu je mir. Ovde ti je vas da promenada. Pušti miru, ona vas da brine. Oda sam neko malo dijete. Ajde se, stvarno, ajde. Ajde, ljudi! Ajde, kako sam žensko vidio. Nemoj ko prošli put. Da nije ona silikonka. Bomba. Bomba. Opravali. Sada ćemo eksplodirati. Pa ti oto se eksplodirati. Znaš ti da si ti najbolji tata na svetu? Kako će to da me košta? To ti ništa, možda malo sam. Pa ti znaš kako ćeš da zaradiš? Znam, to je 5 evra po parangalu, ali ne brini se, odradit ću ti ja to sledeći put. Sve okej. No pušti čovjeka sad. Koliko ti treba? Pa, to ja znam, daj 40, 50, 60. Da mi je to malo mnogo. Dobre. Prečera. Ne mogu sada se raspravljam, nego odradit ću ti kasnije. Stvarno, žurim, hitan. Ajde. Čekaj. Alo. Je li ona? Jeste. Pusti to, ćeš mi onda tu sad starat atento kada ti se kapetan javija. Alo. Mlado si, lijepa li si. I kratka, i kratka. I kratka, ajde živi. Ha ha.
tato, šta ti je? Ništa, ma ništa, ništa. Samo sam nogu udario. Dobre čoveč, upio se. E, znaš, morali bi malo da sredimo ovaj haos. Da, da, trebali bi, ali ja sad žurim, pa sam teo što koji evra da te pitam, ako može. Možeš gore u fioci. Ima. 20 eura. Dobro, ajde. Ti treba više? Ne, u redu je dosta. Hvala ti, Čala, ajde. Ajde. Tri slova, trn. Nije to prijelo. Ovdje ti je pravilo kome god što triba, ajde kod Aca. Ne bi oni meni vazda štrapacirali da sam ja ovdje gazda. Ne bi. Pa ovdje nam je baš lijepo. Vidimo mandrač, rivu, žalo. Vazda smo avizani. Čuje se ko šta ulovio. A kod Aca uvek neka promenada. No što je tebi danas? Što si nostiko? Znam te dobro, ti bar voliš. Ajde, Maro, kad me tako dobro poznaješ, kakav sam ti ja? Ajde. Škercu, zajebanu. Ajde, dobro. Ma, mangu. Mangu, da. Imaš li još što reći? Ma, daj, molim. Ajde, reci slobodno, ajde reci, pa nemoj, nemoj da se tu nešto stidiš sad. Reci, i ništa ja volim iskreno da mi se govori. Dobro, hoćeš da ostanemo prijatelji ili da ti kažem istinu? A što je, jel ti misliš da sam ja, šta? Prepoznatljiv? U ko bih tebe razumi? Ajde, molim te, jel misliš u barku? I tu. U barku? Ajde, objasni ti meni kako to misliš u barku. Kako prepoznatljivu barku? Molim te, reci pred svima. Pred svima, nemoj da se ti stidiš i neću ni ja da se stidim. Ajde! Ate, Boga mi dobro ne dobro. Od sinoć mu je stao malo. Jedno sam ga zaustavio da ne pođe. Nego, nekako i meni nije dobro. Ko je sad tebi? Oh, žiga me stomak. Sve ko da bi sventra. Nemoj molim te sad. Držim se, valjda će biti dobro. Nego, nekako mi nije dobro, sve ko da bi riga. Ajde, drži još malo pa ćemo doma. Ajde, lezi ovdje malo na balak. Ajde. Ja ću ga probati kao po sami. Ajde, probaj. Jeste Kadrin i Parangal skupiti. Jado moj, eto. Ma šta im je sad i opet? Kako šta je? Ha vidiš, žena mu vesla, žena mu poteže parangar, ona mu dođe ko neki adjutant. A šta je? Udarila te malo bava, a? E, moj sinko, a ti odmah krepaješ, a prije si upariva na što si tamo poša. Da ne bi možda limun. Ko krepa? Ko? Ne znate vi njega. Taj je zila, čudo nebesko, nego sad mu je. Ej, kućo moja, vodi ti ga doma, života ti. Taj ti jedino u kužinu može pomoći. Nemojte tako, on je danas pokvario stomak. Ma nema ti od njega ribara, vjeruj ti meni starome. Ja to odmah vidim. Njemu ti bagulina treba. Jado je to. Ti ćeš meni reći ko je ribara, ko ni. Moga biti apetat dvi, imam i teža. Ajde, stari, upiz... Dosta više, uvijek ista priča, vrtiš istu priču, non stop, ajde bježi ća. Izvini, ja samo mislila da ti kažem. Ma šta da mi kažeš, da me zajebavaš, jeli, ajde bježi ća. Slušaj Žarko, ne možeš se tako ponašati, ođe pred ljudima. A kako se ja to ponašam, ajde, a ti se bolje ponašaš, jel? Je se bolje, ajde bježimo. I nemoj mi se vazdan kurcobecat. Ja se kurcobecam. Da, ti se kurcobecaš. Ja se kurcobecam. Da, ti, zato što si pegula. Ja pegula. Da, ja, ti si pegula. Evo moj jaco, evo ko su me prijatelji, evo. A što, šta nama fali? No, ajde. Pa ja sam ovdje kurcobecam. Ajde, meni je danas tebe puna pipa, znaš, pa treba da te na prdeca mnoga, ovdje pa da vidiš što je prdecanje. Znaš šta, i tri slova, nije trn, nego prc, nisam ti više prijatelj, idem ja, nisam ti više. Sine majke, a ne plači dušo majkina. A majka te ne ostavlja. A
Kad ćeš da dođeš? Brzo, sin, samo malo para, majka, da zarade. Što će nam pare, majko? Da kupimo kuću, sine. Da živimo zajedno. Mi smo sad zajedno. Neću kuću. E, sine, da imaš gdje ženu dovesti jednog dana i svoju djecu. Neću kuću, neću ženu, neću djecu. Hoću svoju majku. Nemo da ideš, ostani, molim te. E, nekad bilo, sad se pripovije. Da, da, da. A jadan, što plačeš tu kad neka ženetina? Viđi ovo, neko se ženi. Da ti nije brat? Neki rođak? Ne. A da nije neka tvoja pošla za drugoga, a? Nije. Pa šta onda smiješ znači što ko neka ženetina, kad ti taj tu nije ni rodni, pomozi Bog? Dobri moj, od toga ti može svak plakat. Eto, i ovi, o, zna kakvi jadi u životu čekaju. To sam ja, ja se ženim. Au, k meni! Ajde, ajde, pa ja sam tako nekad plako. A bilo je po tri djevojke u svaku luku. A onda, odjednom ko grom iz vedra neba, čekamo bebu. Pa ajde pred oltar. I šta je onda bilo? Što će biti? Imam tri sina ko tri jabuke. Bolje ti prebroj to, djecu. I to što kažeš. More biti da ima koja, a da ja to ne znam. E, a ova moja beštija Mare, ma ta će nadživit i mene i Šiona. Kuvim te Bogom i današnjim danom, ne, liberaj se mene. I nijesi me čuo. Čuo sam te, čuo. No šta sam te no čuo? No nemoj sad, nije vrijeme. Vidiš da momak pati zbog žene. Nije. Ova moja nije besti. Sve braća Kajin. Samo očekam kad će me zgodi. E, pomalo je trudno. Pomalo trudno? Da. E, jebem ti, muško ludo. Pomalo trudno.